E, zovem te posle u pekari sam kupujem kablo, ajde. Ajde, čao. Nemate? Odakle mi u pekari kablo? Pa, ovolike sijalice, ovo sve, nemate. A mi ostali kao da nismo tu, nek se gubi sam. Desi ekipo, vaš čovjek Đota ovdje, danas se nalazimo u centru Beograda i danas smo tu sa Kimijem, radimo jedan izazov koji ste vi pisali na Instagramu. Kimi, predstavi se. Ćao. Ok, on je malo glup, ali slušajte. On bukvalno tako u gradu, dođe ovako do devojke i kao... Pravi čovjek. Gdje da budem Kimi, on ima 200.000 subova, ne daj Bože. Subscribeujte se na Kimijev kanal, imate dole u deskripciji. Prelepo vreme, konačno prvi sunčani dan u maju. Jeeeeee! Smo rešili da... What the fuck? Smo rešili da izađemo i da zadajemo izazove jedan drugom. Prvi koji kaže ne izazovima koje ste vi pisali. Jer on je pisao na svom Instagramu, vi ste njemu pisali izazove za mene. Ja na svom Instagramu, vi ste meni pisali izazove za njega. Ko prvi kaže ne, gubi ovaj challenge. Pa. Papir, kamen, ma, ka, ze. Ja tebi zadajem prvi. Tvoj izazov za danas. Ajde ovako. Odeš na trafiku da kašlješ i da tražiš lek za prehladu. Evo imaš trafiku, neće se vidi koja je trafika, nema džabe reklama. Vidite, jel imate neki lek za prehladu možda? Ne. A jel ima u drugoj trafici? Ali imaš oko 3 kodne gore kad se pogušu stepen. Poljoprivredno? Da, baš u stepen. Gde? Tamo gdje je Knjez Mihajlova? Važi, hvala. Ja sam odglumio lepo ovaj kašalj i ovo. Kašalj se odglumio, čuli su te u drugu trafiku dole. Nije, no, ova žena je bila hejter od samog stata, kad se krenula kašljem ona zatvorila onaj prozor tamo. Tvoj red, jeste spremni? Sad ću da iskidam ovo. Zaprati me na Instagram ako verujete u mene. Prvi challenge za Kimija, padni ispred čovjeka i pitaj zašto ste me gurnuli. A jel žena isto čovjek? To se računa. Ko čovjek? Pa, čovjek. Pa dobro, onda ću ženi. Što me gura? Može pomoći. Može pomoći, molim. Pa, što si ispružila nogu da se ja spotaknem? Bukvalno si se spotakao sam ispred sebe, moja noga te nije dodirnula ni jednog trenutka. Da, nemoj da me zezaš, da sam ja lud. Pa ja si lud, bukvalno si prošao ovdje i sam si se spotakao i sam si pao sobstvene noge. Ja ne mogu da vidim šta mi se desilo. Ja u 22 godine me spotiču po ulici. Bare mi samo reci izvini i ništa više. Samo to tražim od tebe. Da sam te saplela, rekla bi... Izvini što si me spotakla, neće. Nisam te spotakla, skloni se. Ti si govnjiv čovjek, neće te pozdraviti s tobom zbog toga. Neće, morat ćeš da je bluruješ. Ne, ne, dobar challenge, dobar challenge. Ja nisam ništa čuo, to ću ovo u montaži da vidim. Vrtiš se u krug 30 sekundi i onda stojiš na rukama uz zid. 30 sekundi pa uz zid, da? Da, imaš ovdje, možeš ovdje. 4, sad. Sagni se dole. Jel odmah moram čim stanem da... Da, kad staneš ideš u zid. A vi se mrdnite tamo jer neće pogoditi zid sigurno, ono. Još 10 sekundi. Alo! 4, 3, 2, 1, 0. Ajmo, u zid. Stoj u zid, jel to zid, alo, liče. Ovdje ti je zid. Opa, opa. Loš, loš. Loše odradio, dečko. Sad, trebalo je prvo da mi daš ovaj challenge, pa da onda tokom sljedećeg idem da tražim lek. Hoću da uđeš u pekaru i da pitaš da li imaju 20 metara bežičnog kabla. Dobar dan. Onog kabla, ono što ide na bandera, ono 20 metara bežično samo. Znate ono, ono što ide između bandera, ono deblje, malo crno? Dobro. 20 metara. Evo ti 20 metara. Da. Kako ti ja pomoći? Pa 20 metara da mi date bežično kablo. E, zovem te posle u pekari sam kupujem kablo, ajde. Ajde, čao. Nemate? Odakle mi u pekari kablo? Pa, ovolike sijalice, ovo sve, nemate. Dobro, ništa, ja sam mislio da imate kablo, ono, pa... Dobro, ne veze, potražit ću onda u drugoj pekari. Uspješno određen izazov, ja ništa ne čujem. Što mi zove drug, i ja rekao, evo ga, evo me u pekari, bre, kupujem kablo, beži, i prekinu. Da legneš na ulicu 10 sekundi bez obzira da li ide auto. Ovdje nema auto, ali lezi 10 sekundi na ulicu. Ajmo, jesi li spreman moj druže Đota? Izvoli, podijum je tvoj, publika je tu, izvoli. A mi ostali kao da nismo tu, nek se gubi sam. Šta se gubiš, liče? Ostaću mali! Jel prošao 10? Nije, još. Dost. Ispošao. Veši. Priči nekoj ribi i počeo je plesati i pevati nešto. Izvini.
Ti si moja ljubavna pesma, moja prva misa. O, kad me jutro probudi sreću, ja bi tebi sve priznao. Bilo je teško da se snima, zato što moj kamerama boli ga uvo da snima, neće ni da zoomira, ovako snima, ovako snima. Sljedeći challenge za tebe, druže moj, je da zaplešeš trbušni ples. Mislim da bi ti to realno mogao. Samo što imam. Stomačić, da, i samo malo da ga ti tu zalomiš. Čekaj, čekaj. Ali da, hoće da se vidi stomak? Ne vadim. Onda ne vadim ja svoj stomak. Onda ga malo ovako da se vidi šta radiš, znaš. Zategni ga malo. Kako ide trbušni ples uopšte? Moraš nekom da priđeš i kažeš, vidite šta ja znam. I onda uradiš trbušni ples. Kako si igra trbušni ples? No što ovak? Ja ću da ti pokažem šta ja znam. I teo sam vama da... Kako bi ti igrao trbušni ples? Evo ja ću. Ajde, pišite u komentarima da li znam. Ako ima devojku, raskidaj odmah. U poslednje vreme mi svi ispaljuju kad pružim, to sam izvalio. Svi, brat. Znači, moraš da se izoveš bos i da pitaš neku devojku kakve su ti čarape. Prvo moram da objasnim da su moje čarape sečene, jer ja to radim pre leta. Znaš, da bi imao ove kao male, razumiješ? Ali znaš šta se to radi? To se savije duga čarapa preko pete. Aha, pa ja nisam znao. Izvinite, samo da vas pitam, jesu meni dobre čarape? Nema veze. Samo da vas pitam, jesu meni okej, mislim nisam siguran, ali čarape, jesu dobre? Ma divne. Ma divne. Sljedeći challenge za mog brata ovdje je da uklizava narod jer on je, znaš, kao freestyle, nešto tamo. Nešto tamo pala i izvoli, to je knjez Mihajlova. Sa idem i uklizavam ljudima. Ideš i uklizavaš ljudima, evo ti ovo decu, pokosi ih, baci ih u nebo. Šalji se, nemoj to da radiš. Šta kao? Pa ne znam, snađi se. Uklizam, hoću još da uklizam, sviđa mi se. Sviđa mi se. Hajde, uklizam. Ja ne znam gdje ćemo da uklizam. Hajde sve. Jo! A, snimamo neke izazove, gdje si ti? Nema da se ubacuje klip tako! I ne, ti ćeš da mi pereš ovo. Vraćamo se opet na isto mjesto, znači ne mrdamo se odavde koliko ja vidim. Kad smo kod padanja i uklizavanja, hoću da glumiš da si pao u nesvest i da čekaš da se ljudi okupe. Pa oni su se okupili dok nisam pao u nesvest. Bio si dobar youtuber, brate moj. Dobro, ajde ga dignemo svi da ga nosimo, a? Ja, nije mu dobro. Ajde za ruke neko tamo. Ajde, ajde vam. Čekaj. Daj telefon taj vam. Drži, Kimi, drži telefon. E, ovdje, nabij ga na ovu, na piramidu. Hoće ovdje da gumijemo, brzo. Drži, spusti ga tu, mi ga. Čekaj. Ježi, šta ja radim za vide? Al! Sve za lajk, ovaj video zaslužuje 60.000 lajkova, jel to pošteno? Ja sam prljao po leđima. Nisi. Ja sam uklizavao, čovječe, što hoćeš? Ti si samo pao u nesvest. Još sam te spasao ovdje. Šta, brate? Hvala što si me spasio. Ništa. Poslednji challenge za mojeg brata je da popije živo jaje. To mu neko napisao, izvini, nisam ja buraz. Pošteno, buraz, idemo dalje. Ali nije lepo napisao je popite. Popite. Pa ti popiti. To nema, vidi, plaćao sam jaja, znači 100 i nešto dinara jer nema na komad i onda jedno. Ima tamo cevčica da se uzme, ja da lepo gurnem cevčicu pa... Bož, bravo. A kako ćemo da razbijemo malo sam? Da, ja sam stručnjak za jaje. Ajde, a ti si stručnjak za jaje. Čekaj, Toni! Kako sam ja gledao. Kako lepo gledaj, brate, kako na plaži. Ajoj, pa ti si doktor. Kakav si ti doc? Doca za jaja. Pa. Gle ovog stručnjaka, alo! Ajde, na zdravlje, nek ti je na zdravlje. Žumanci mi se uvuklo, hoću bilancu. Ja verujem u tebe, možeš ti to. Nemoj da plačeš, Đota. Ja sam prvi youtuber koji ti je natjerao da plačeš. Nikad nije plakao u klipu.
Pa više sam ispio, ništa nisam progutao. Nije moj. Vrati, čim dođe, to djela gdje treba da progutam. Jesi dobar? Opa, progutao si. Dobro, to si popio, ajmo dalje, još 8. Teško ti je da dođeš do djela da gutaš, ali kad progutaš jedno. Samo prvi put je teško da progutam, to ćeš da kažeš. Poslije se navikneš. Poslije se navikneš, dobro. Pošto je ovo posljednji izazov, ja od ovog videa moram da iskoristim maksimum, pa sam za to da Kimi mora da objavi sliku na story koju mu ja odaberem. Pa buraz, možda probaš. A to što nemam ništa od svojih slika? Ja ne znam, ja vidim ovdje kapice neke. Challenge-i. A ova? Šta fali ovoj slici? Može. Gle kako je. Ovo je nešto najgore, gledaj ovo, jao, brate. Da mogu ja da pišem tekst? Možeš, napiši. Čekaj, moram da se ja izreklamiram za svoj Instagram. Jota Freestyle, najjači frizer. Da. Gle, Jota Freestyle, najjači frizer. A to mi je najgora slika koju mogu da napišem okolo. Te košišane, onako nisu ljudi navikli na mene. E, što se mene tiče, znači evo, došli smo do kraja još jednog videa. E, pazi sad, ne znam da si tiš konto, ali mi smo na početku videa bili preko puta. Sad smo ovdje. To ti je magija. A na početku sljedećeg videa ćemo biti dole, pa ćemo se završit ćemo ovdje. Ekipu, to je bilo to što se tiče ovog videa. Ko je pobednik? Pa niko nije rekao ne. Znači, ja sam pobednik sigurno. Pa nisam rekao ne, a možda si i ti. Ekipu, ja se nadam da ste uživali u ovom videu, ako ja. Jeste. Ostavite subscribe na moj kanal. Kraj, čao, idemo kući. Mi se vidimo uskoro sa novim videom, do tad budite dobri i... Uživajte, nego budite dobri, šta beše, brate, zaboravio sam. I trenirajte naporno. Oooo!